Evropu, Sadak moli Beograd kao što Srbija moli primi Evropu, primi bukvalno. Primi me. Celo selo hoće tamo gde je bolje, kako kažu, a šta fali? Ukratko, Čikarajo. Ukratko, zato što nemamo ništa, ni ulica svetlo, ni asfalta, ni ničega uopšte. Pa dobro, ali tu je Mladenovac blizu, tu je Smederevska Palanka. Nekada sam ja čuo da je Kusadak uvijek bio uz Mladenovac, pa je posle odvojen, ali to godinama bilo je, znate. Voleli bi da pređemo Beogradu. A zašto mislite da će vam bude bolje? Šta je, nije ni ovdje sjajna situacija? Pa znamo mi, gledamo televiziju, gledamo sve mi. E pa u čemu je sada stvar, pitate se. 80% ljudi iz Kusadka i onako dolazi u Beograd, što zbog faksa, što zbog provoda, šopinga, posla, pa već ljudi pišu peticiju da se to pripoje kao još jedna opština, a s obzirom na to da ih nema mnogo, samo 5000, logično je nekako, tako? Pa logično, da, evo još jedan problem u vezi sa tim, Rajo. Toliko stanovnika, jedan doktor ima tamo. Eto, ko bi onda bio srećen da je u Kusadku? Ono, osnovno ljudski ograničen. Pa mi je rekao da ispitamo i ispalo ovako kratko sa Čikarajom. Ja sam gluv da razgovaram sa vama, za to mi kanim. Ali da ne budemo mi gluvi, ako nekome treba pomoć, evo da se čuje. Pa Kusadak hoće u Beograd i moli, kao što Srbija moli Evropu. Radio S.